prema preliminarnim rezultatima obrađena 22 biračka mesta od 53. Srpska napredna stranka je osvojila 63%, odnosno 40 mandata. Očekujemo još neki mandat, od koji još jedan-dva mandata, odnosno do 65%. Da li ste očekivali ovaj rezultat? Pa ne znam što da kažem, ja sam često i volim da kažem da je ovo istorijski rezultat koji će sigurno biti zabeležen dugi niz godina. Da li smo očekivali, iskreno budem i jesmo, zato što svi ovi ljudi koji stoje ovde, sede i stoje danas ovde, su zaista radili puno. I koliko su radili, bilo je nemoguće da ovakav rezultat bude napravljen. Hvala zaista svim aktivistima, svim kandidatima, svim ovim ljudima ovde koji predstavljaju Srpsku naprednu stranku i Aleksandra Vučića. Ovo će praktično biti treći mandat Srpske napredne stranke u Staroj Pazovi, a s obzirom da ste vi bili prvi na listi, vama će biti, da kažemo, prvi put u istoriji da jedan čovek bude tri mandata predsednik opštine. Pa mislim da će tako biti, nadam se, ali zaista možda je to eto neka sreća ili slučajnost da je meni to pripalo, ali svi ovi ljudi, ponovo ponavljam, su zaslužni za to. Srpska napredna stranka u Staroj Pazovi je zaista radila puno. Lokalna samouprava u Staroj Pazovi je zaista najbolja od kad postoji višestranački sistem u Srbiji, ova koja je radila ova, kako ste rekli, dva mandata i treći koji će sada doći. Puno je stvari urađeno i ponosni smo i ponovo podlačim najponosniji na to da sve obaveze koje smo nasledili 2012. godine kroz kreditno zaduženje i sva druga zaduženja da smo vratili, isplatili, da danas opština Stara Pazova kreditno je nezadužena i nikakvi zaduženja nema. Šta poručujete građanima opštine Stara Pazova? Šta ih čeka u naredne 4 godine? Poručujem da nas čeka još bolj, veći i bolji razvoj, zato što veliki broj kompanija je došao, zato što je budžet veći za 40-50% od nekog prethodnog perioda i zato što sve ono što se dešava, puno smo ulagali u razvoj privrede i sada je na red došao i to ono što je na neki način bitnije za građane, ono što je direktno vezano s njihova naselja, a to je kanalizacija i bolja putna infrastruktura, zamena vodovodne mreže i tako dalje, sve ono što građani direktno osjećaju i što mislim da je za njih mnogo važno. Naravno, jako je važno, ovo smo radili u prethodnom periodu, a to je preko 13.000 novo otvorenih, odnosno novo zaposlenih građana opštine Stara Pazova i taj trend će se nastaviti. Recite mi, s obzirom da imate dva kandidata koji su se kandidovali za republički i pokrajinski parlament, da li nas očekuju neke promene u lokalnom parlamentu? Pa, mislim da posle ovakvih rezultata i posle ovolikog poverenja građana zaista će čekati minimalne promene. Naravno da promena treba bude, ne mora da znači da ljudi moraju da ostanu na istim mestima, ali sigurno da svi ovi ljudi koji su radili, kažem, ponovo podlačim, izuzetno vredno. Ovo je najbolja kampanja Srpske napredne stranke u Staroj Pazovi kad je osnovana, mislim da zaslužuju da zauzmu mesto. Sigurno ćemo voditi računa o svim ljudima koji su radili i koliko je ko radio, da ćemo gledati da toliko nagradimo sve ljude koji su zaista veliki napor. Hvala njima u moje ime, u ime predsednika Aleksandra Vučića, u ime Srpske napredne stranke. Da li će Stara Pazova u naredne 4 godine postati grad? Tako je, ovo je sada dokaz da građani Stare Pazove su pokazali svojim glasovima da rukovodstvo republičko, koje će se isto tako predvoditi Srpska napredna stranka i naš predsednik Aleksandar Vučić, ima obavezu da ispuni svoje obećanje, a to je da Pazova 2022. godine dobije status grada. Za to smo se borili 10 godina i mislim da je to kruna svim ovim ljudima, svima nama, zato što to je najviši nivo lokalne samouprave i to je napredak Stare Pazove od opštine druge kategorije razvijenosti do grada, do najvišeg nivoa lokalne samouprave.